V životu, vrátě, radši na ogon ty opět. Sprňaj, neka 100%. Ajmo jednu vodu. Znači, uglavnom mi dobijamo fan mail i tek kad se nakupi dovoljno poklona, mi onda snimamo ceo klip. Tako je. Za taj fan mail, kako mi to otvaramo poklon, šta ja znam. Međutim, dobili smo pismo od fana. Ja koji nikad nisam imao fan mailove, brate. Prvo se pitam kako aj fan zna da ja živim. Buras. I još piše verni fan, brate. Kako su ovo slike? A to je neka tvoja masa. Pogledaj ove slike. Da li ti misliš da sam ja čovjek završio školu za dizajn i da bi ja ovako nešto cringe uradio, brate? Pa to si možda namjerno. Ili da misliš da sam toliko pametan da sam to uradio namjerno? Pa ne znam više šta da misliš. Znači, mene je strah, uglavnom jedu sam čekao da dođem više da otvorim ovo. Uglavnom dobili smo pismo koje želim da otvorimo kao neki segment u vlogu ili ne znam šta. Uglavnom snimit ćemo, otvaramo fan mail, ja sam već otvorio, meni žao. Aj čitamo prvo zajedno. Aj samo pokaži dizajn da vidim. Znači, brate, ovo me već plaši. Ovo su otmičarski poruke, brate. Pismo smije da otvori samo dalje u Kesiji. A meni piše na pismu, pismo smiješ da otvoriš samo uz prisustvo siće 16.10. u 23.00. To je sada, jel kasnimo? Koliko kasnimo? Pa možda minuti. 23.00. 15 minuta kasnimo. Neprofesionalno stanje. Najsmješnije je to što piše dragi sićo, jednako sečeno je slovo po slovo, i onda je fan odustaj kada je onda štampa samo slovo. Možeš biti vredniji za sljedeći klip. Verni fan, ali ne vredan fan. Kaže, dragi sićo, ja sam tvoj najveći fan, mislim da u dušu te znam. Rimuje se! Ajde, završao. Zato verujem da ti ne možeš odbiti content free. I tu si kao malo rimuje. Ova noć će biti friki i zato će ti trebati triki. Smešno, simpatično je. Da, ali nemoš probati. Triki se jako istripovo. Ne, ali što će ti ja trebati, brate, ako ti mene prankuješ? Fora je, znaš šta je fora? Ja mislim da Triki mene prankuje, on misli da ja njega prankujem. Ja mislim da ćemo sad vidimo šta se ovdje dešava. Dragi Triki. E, ovo morate da vidite, ova pisma. Šta je? Taman ste došli. Triki misli da ja njega prankujem, ja mislim da on mene prankuje. Pa dobro. Veća verovatnoća od ti njega. A ja sam to rekao, ovo su neke njegove fore. Stani. Upravo se skontao da fan tebe više voli. Da, zato što više je cijepao slova, bro. Gled, tebi cijepao svako slovo, meni cijepao prva dva reda. Sviće, brate, ko tebe voli kad prankuješ sve redu? Pazi, ja nisam skontao. Znači, nećemo pomoći moderne tehnologije, šta to znači? Znači da ćemo morati, brate, sa motikama i jašovima nešto da radimo. A? Zbuzdovano, brate. U Stuberi studio. Ako vam je život mio, dođite u Stuberi studio. Čekaj. Dragi Triki, radit ćete pod okriljem noći, moderna tehnologija vam neće pomoći. Tako je. Ako vam je život mio, dođite u Stuberi studio. Ja ti garantno nemam fala ova dva dela. Znači samo ljudi da vide da je ovo upaljeno, zapaljeno, šta već. I da ovdje ja definitivno fale dva dela. A gledaj ovo fora što se sklapa. Duplo. Duplo je. Sviću, znači što je to, mi smo definitivno trebali snađemo. A šta imamo u Stuberi studiju, šta si tamo spremio? Aj, Triki, loše glumiš, ajmo. Ajmo. Idemo, Buras, samo ja i ti, provadit ću, u jednom trenutku ćeš prestati da glumiš, s tom ću da ti mene prankuješ. Sviću. Smaraš, Triki. Dok ne odemo tamo, neće znati, tako da eto. Dobro, ajmo. Eha, ponet ćemo pismo. Da, realno, brat, sklapa se ovo sve. Strpaj to u tvoju toru, pa idemo. Sviću, si ti nešto skapira, iskreno. Aj sad mi otvrno reci, da li troluješ, ali ne troluješ. Triki, ne znaš da glumiš, a ja moram da snimim klip. Izvini, Triki. I ako glumiš, nije lijepo od mene da te prozivam. Uživat ću se u tvoj prank. Evo, slušaj, da bog crko, da bog mi se ruke osušile na igru basketa, kada tebi se trolujem. Stavi ruku na srce. Kuneš se da nijem šve za svojim? Kunem se. Ali ti si dalje smeš. Slaš da si ja tebi zakunem, ajde. Kamere ti. Eto, kamere mi i budućega drona, brate. E, može, ako si to rekao. Pa šta je onda? Pa onda na Saki sprda, brate. Realno, Saki samo zna Word da koristi, brate. Liči na njega. Neko nas sprda, motorci su mi uzeli Citroen ili nema pojma da je auto uopšte. I šta je ovo? Normalno. A, brate, loša struja u ženiku, nema me tripod, brate, nema me tripod. Gradoću. Šta se okrećeš, nema me tripod, Triki, brate. Znaš šta me nervira, nema kola, fakt, šta je ovo? Da, stvarno gledaj, brate. Nijedan auto do sad nije prošao.
Nijedna auto nije prošla u Ženiku, nema nikoga na ulici. Brate, naježio se. Pogledaj, brate, naježio se. Ja teško dišem. E, svi ću. 11 sati je, brate, neko bi trebalo da bude u Ženiku bar. A ne moguće, kogod daj, ne može da evakuiše ceo Ženik nikako, brate. Koga se otišu u gost? Aj, pogledaj koliko ježivo ovo. Stvarno, brate, mi... Da li si ti nekad vidio Ženik u ovakvom izdanju? Stvarno, sve je prazno. Znaš što me ovako dočekuješ? Ajmo daj sam, snijemo klip. Oni prozor ovdje. Ko... Nemoj me tripo, drašte, šta ko otvorim prozor, ljudi žive, radi što će. Triki, totalno sam istripo, ovo što sam hvata jeza nepotrebno. Ovo je loš. Koji si ti budala? Forešti, inače, Triki obožava da gleda one teorije zavere i... Leštine. I ko je koga prevario, ko je koga šta zezno. Pa, njemu ovo lijepo leže. Ono ovo obožava da gleda. Priču sam, sad i živi priču to. Sam onom, kucajte man from Taured. A sad će da kucaju ti drugi ljudi, two guys from Ženik. Trik je jako investirano, ovo njega ovo jako radi, tako da... Znaš kako me radi? Biće zanimljivo samo njegove reakcije, kogo da je ovo spremio. Radi me jače nego basket sad, majke. Znaš što je Skota? Mi nismo bukvalo nikog pitali stuber kao ono, joj ćete s nama. Što mi nismo stvarno pitali Sakija i ovdje? Pa ne znam. A što smo mi dobili samo poruke? Što se to nismo zapitali bolje? Ne znam, brate. Ćemo da ih zovemo, hoćeš da ih zovem? Nismo spitali da krenete s nama, izvini. Što niste krenali s nama? Da snijemo zajedno tu potragu i to. Te mrzi? Sam bio u fazonu kao ono pismo, možeš misliš da se ne drndamo sve. A sad onako poslalo jako zanimljivo, ajde Triki smo se jako istripovali. Pa hoćete, ajde dođite i vi. A niš tripujemo se, ajde Triki. Pa rekao da dođete svi pa da snijemo kao zajedno, da bude fora ili ono. Mislim 11 sa, 12 sati. Ne možem umoran, sutra ujutro radimo, brate. Tijel, smarate, brate. Pa stvarno, brate, pa moram ujutro, moram spavati, moram ujutro, ajde. Ne vez, ajde, onda nađemo to i dolazimo kući, ajde. Važi, ajde. Ne, fora je što... Dobre, bar se neće ne ljutiti. Fora je što Saki, razumeš, radi. Što ovaj znak stoji na opački? Kako je ovo teorija zavere sad? Burac, to je Jokin znak, stoji već 10 godina, tako gledaj, brac. Triki, previše ideš u... Eno ga Citroen. Ispred studije. Skjeve Čale tamo. Skjeve Čale u studiju. Zamis Skjeve Čale na posle pismo, ja ću se usrat, brat. Zamisli da nas oni prankuju do kraja. To bi baš bilo ono... Osjećam neku jezu, osjećam će nešto biti. Znaš da će biti zato što Kjerov je live, oni uvijek osjećaju prvi. Nije to. Nemoj brate, pa mogu ljudi vozit kola, nemoj tripa, morate. Usrali smo se. Od početka šetamo po sred putu, slučajno nam nešto iskuči. Nemoj me Triki me grlit brate, plašim se, nemoj me dirat brate. Je, koliko meni ništa sad nije jasno brate, šta si dešao? A? Ne znam nije šta će tu auto. Evo sad ište podignuti. Otičan je ovdje. Zašto da radimo grejanje, pa su možda tu da gledaju grejanje, a što rade u punoć gledaju grejanje? Aj, joj, brate. Daj meni ovaj jedan lampaš. Da svetlim i ja. Šuk nismo rešili osvjetljenje, bra. Sad odjednom odakle nam lampe, a? Znači ovaj, ja. A idu tri lepe, pogled pod. Pogled pod, brate. Ja se ne ježio, buru snimi dobro. Sičo, brate. Aj, joj, gledaj mi dlake. Ja ne mogu da snijam, brate, ovo ne mogu da snijam, brate. E, si ti istripao kako i ja? Nemoj me skrstiš, brate, nemoj. Ti si me istripao s ovim. A vidi, brate, nemoj me drndat. Daj da uporedimo s papirom da li isti, ali isti je. To je to, brate moj. Isto je, brate. Šta to znači? Aj ti ide prvi. Ja, hvala ti što si gošć, šta to je. Moram tu kadriram, aj nemoj smaliti. Ajde da se vidi nova torba. Kako je lik. Anime torbe, sad prati ove strelice. Ajmo, pratimo. Ali ovo je sveže, brate. Ovo je sveže. Zato što, evo vidiš, ovo... Farba se tu još nije sušla skroz, ovo desno, vidiš? On je kod danas toku dana. O, brate, treba napisati. Ajaj... Reklamo... Ajaj, Triki. Meni dalje nije jasno, brate, za kola. Zašto su kola otiče? Biki čops. Triki, ne mogu, brate, čija god ide, ja ne mogu, brate. Previše mi je ovo. Pogledam sredini sobe.
Pogledaj na sredini sobe. Ja... Ja vidiš? To je X. Ne znam, ovo vidim dve poruke. Znači, to su ti papiri, majke. Kako si ti usra, vrate, ja ne vjerujem. Šta piše? Kabel, nemoj vući, struje će pući. Oj, oj! Nemoj vući kabel. Struje će pući. Buras, čak u igrici. Se razdvajati, to je najgore. To da. Sam uvijek mrzu u hororima i pitao se zašto se razdvajate, nemoj bežati ne, od mene. Ne. Aj prvo opipamo sve krajeve da neko ne iskoči. Pa ćemo onda da vidimo. Da. Otvori me, piše, otvori me. No shit da ćete otvoriti. Vrat, uopšte. A. Evo ga. Šta se sićo dešava? A? Uđe ovam. Budim se noću, muči me glad, da. Frižider prazan, šta ću sad? Moram da nađem nešto za nas. U grad po burek, jedini spas. Tepsi u cijelu ću da mu dam. Baš me briga, nije me blam. Ko sam ja? Brate, ko si ti? To je tekst koji sam ja bi iskoristio za ovaj klip. Dobro. Gde sam tražio od fanova da šalju tekst. Znači, taj lik nas duže gleda i on je slao ovaj tekst što sam ja iskoristio. Želim da mi pomognete da napravim film. E sad, kako možete učestvovati? Napišite nešto o bureku što vi volite. Znači, to može biti neka pesmica, može biti jedna rečenica. Šta god o bureku želite da napišete, napišite. Dobro, nebitno, ajde ti meni objasni čemu ovaj kabel visi na sred sobe. Znači, to je... Sićo? Jel' ono krv, brat? Nije krv, ali roza boja, brate. S čime, u stvari i nacrtano, aj djavo, karakonđul, ispred da. Kuće. Sprej crven, sprej crven, a moj dizajn je koko, ovdje vidim agera. Sićo, šta? Dođi ovam. Treba se spoji. Jel smeš? Treba se spoji, brate. Da, brate, pogledaj. Čekaj. Ajmoj! Izvini, električki. Sićo, jebem. Izvini. Ja, evo, gotovo, oprezno. Upošao sam se, izvini, čekaj, aj drži ovaj papir, daj ja ću. Kabel nemoj vući, struja će te pući. Znači, trebamo da imamo da ide kabel, da imamo šta će nas. Zašto bi nas udarila struja? Znači, evo kabel tu prolazi, ide na ovu stranu i prati, ide gore. Sad, brate. Šta je, brate? Ide tamo. Čekaj, nemoj ući bez mene. Znači, ide vam kabel. Ajde, svi ću malo ti prvi. Ajde. Ćošak, evo ga, to je taj sivi kabel. Jeste. I penja se, ide na ovu rupu, tu je. Znači ide. Znači prolazi u drugu sobu. Kažem ti, ja idem tamo. A to je posljednja soba u studiju. I zato što je posljednja, ja ne sam nina. Može. Kamer, papir, makaze. Ovo sviću. Znači, ja idem prvi, ja se izvinjam. Ja, brate, ajde. Nema ništa dobro. Brate, kabel ide desno. Evo ovdje znak. Evo je fake krv koja je Magenta u stvari. I kabel ide, opet nazad. Brate, ide u ovu srednju. A, koja moša. Na šta je sada, stani. Sad su nas nabili. Stani. Ovako isto u svakom horror filmu. Isto mislim. U svakom horror filmu je ovako. Sićo. Znači, dovedete do ćorsuka kada je trebaš da se vratiš nazad. I nazad bude nešto. Najgori su oni ljudi koji paniče. Imam 2 metra i 120 kg. Ajde, gde ste? Sićo. Ne, evo. Ajoj. Kabel ide napolje. Nemoj me, brate, vući kablom. Šta kaže? Kabel nemoj vući, struje ćete pući. Ajoj. Ne, zašto mi ovo... Ček da snim. Kabel ide skroz. Nek me puhne struja, neću vići. Do šupe. Uglavnom kabel ide do šupe. Ajmo ga upalit. Idemo do šupe onda. Ajmo upalit kabel, idemo do šupe. Ajde. Sićo. Šta se desilo? Ne znam, ajmo vidjeti. Kabel ide u šupu iza. Moramo se saginjemo ovdje, Sićo. Ne, upalo se iza nešto. Pazi, struje udara. To je pisalo na papiru. Brate, gledaj. Či, čuo sam nešto. A vetar, dobro, vetar je samo. Znaš ti možeš da je neko u WC-u, brate? Majke mi neko u WC-u, znači. Aj, pazi da snim. Znači... Nešto je. Nešto je tu buraz. Ja sam usro triki, brate. Jeb! Sviću. Ja se usrobam. E, neko je ovdje iza drveta. Aj, ne uzmi, aj čekaj, uzmem neko ja. Ne, oružje moram uzeti. Ašo.
tako baca nešto. Aj, imam 20% baterije, ajde da vidimo šta je ovo, pa da idemo dalje sa. Aj vidimo ovu kutiju, brate, vidim šta je ovoj kutiji, idem, brate, dalje. Uzmi Ašo, brate, s dve ruke. Ovo je u ruci mi. Dođi. Noći su tripovali za te zvukove. Nemoj. Znači ovdje, pogledaj. Ugasi svjetlo. Pogledaj oblik svjetla ovdje. Čiče, to je ovo, brate moj. To je taj znak. Ne znam, brate. Ajde da rasturamo ovo. Ksenki, juva se sad usro. Brate, da li ovo treba da se rastura ili ne? Šta misliš? Treba se kopa, brate. Ova senka tu. Misliš? Šta je? Udari si u nešto veće? Mekano sam. Mekano je. Sićo! Nešto je, a? Al se smrdi, brate. Nešto si ubao već? Ja mislim da jesam. Imam 4 sati, verujem da nisi deo ovoga. Brate, viš da ne znam... Posle ovoga ti verujem. Nemoj gledat takvu daljinu, uplašiš mu uvod, brate. Nemoj gledat tu daljinu. To je deo. Kutija je neka. Čim ovdje. Aj, asi ga razdram do buraza. Asi ga odvalio. A, kutija vidi svi ti znakovi. Pogledaj okolo znakove buraza. Budala je. Ne, čekaj da vidim znakove. Molim. Nemoj zezati mobilni stari. SCG, brate. Srbija, Crna Gora. Da, brate. Moguće. Čekaj, aj izvedi se, aj, stani, aj uzmi kutiju, idem u studio, Šta se naš? Pogle, kao prvo noket. Ju, kreni iz zadnju stranu. Eto. Brate, šta je nas našlo, meni to ništa jasno. Ja ne znam šta radim, brate. Aj u fazonu ono, brate. Odustanem samo. Odmah u kući, vrati, sutra. Sutra nastavimo po danu. Neće biti interesantno. Za klip, a? A realno, neko nas prankuje. Sve jedna je, brat, naš. Brate, ja se prazno, ja sam što... Život nije film, to je, jedno što me teši. Čakaj. Siće, na plaži si bio, možda si tamo ključ ostavio. Brate, znam ja gde je plaž. Bez ključa studio napustiti, nemoj. Jer ćeš ispasti heroj. Jer nećeš ispasti heroj. Plaža je u pesku tamo. Jaaa! Kad ste ti i jece bili. Što sam ja i jece bili na plaži. Go to beach. Idem na plažu. Idemo na plažu, jer u Žedniku ima sve. Ovo je Herceg Novi, sad će Vlado Georgijev da peva. Sve si mi ti! Sraći pa sam gledao klip. Bravo, triki, brate. Ti će na plaži si bio, možda si tamo ključ ostavio. Aj, spakuj se ove stvari. Smatraj, idemo do plaža. Nice. Dobro, za sad ja mislim da dobro napredujemo, iskreno. Ajmo traži ključ. Kad će neki sad jump scare, a? Dobro. Ajoj, sam da smo na ulici, nešto se osjećam bolje. Aj, pošto meni je pisalo za plažu, aj snimi mene, moram da kopam po pesku, verovatno. A? Jesi naš? Ajoj, naš sam. To je čak. Evo ga znak. Čekaj, stani, ako je ovo tu zabodeo, znači da je tu nešto. Kutija. Šta je to unutra? Ne znam kako triki snima, ali ovo je upravo ključ. To je jako, jako mali ključ. Šta god ovo ključeva, mislim da možemo dobijemo, brate. Tako je. Sad ću ti ja reći nešto. Mi nismo pokušali da uđemo u onu sobu tamo, od studija, tamo gdje su ona vrata. Miš da u toj sobi nešto ima? Aj po logici nekoj, tamo jedno nismo bili. I to je jedino zamračeno tamo. Znaš kako sam se... Ah, fuck, brate. To je jedino zamračeno. Znaš kako sam se usro, brate. Znaš šta je fora, to je moja soba, brate. Pa šta se plašiš svoje sobe onda? Pa ko je bio u moje sobi u tri lijepe, brate? Buraz, meni više ništa nije svejedno. To ti kažem, znači neko je zamračio sobu, brate. Mi smo ušli ovdje 3 puta, nismo skontali to. Legit sam se usro ko p***a, da brate. Buraz, uzmi tu neku lajsnu odavde, neku... Jesi ti čuo smrda? Jesam jedin čuo, jesi ti čuo?
Znaš šta je, znaš šta je? Frižider, znaš da se on gasi i pali. Ajde, frižider, utarim. Frižider, ne, frižider je 100%. Ovdje imamo frižider koji je upaljen. Tačno ako trrrr. Čuje se kao frižider. 100%. Ajde ti mi izgledi to, što pravi. Oj, joj, ja vam zanim. Ovo taj bude kvaka. To je ful. Čuo sam nešto. I ja isto. Čuo sam nešto. Ja. Buraz, ja ne idem unutra. Brate, ja ću razvaljiti ovo. AAAA! Javi se! Javi se! Znači neki čovjek je unutra. Čuješ? Čuo si. Savršan sam čuo. Nemoj me tripod utvili. Ja možeš s ovim ranom otvoriti. Češ ti je otvoriti? Moću. Ajde, bolje. Samo pazi kako bežiš. Imam osjećaj kao da čitam u igrici. Neee, pogledaj mi ruku, brate. Kakav čit? A si objasnio? Ja ću sad nešto kad čitaš u igrici. Gle, ova crijeva. Ja sam ubiđen to nešto od majstora, ali ću se jedan staviti u džep. Te, ovo je sve jezivo. Jako jezivo. Jesi li? Ma obriši od dupe. Nema nam drugi. No, jako glasno, nema da skinem nikako. Da je može biti kvaka, brate. Mogu samo da pogledam papir? Možda. Dođi se ću ovom. Neki tragovi vas vode do... 5, 7, 3, 5, 7, 2. Ovo je paralelno. 6, viš. 5. Brojevi. Gdje mi možemo drugu da imamo brojeve? Neka morzava, azbuka nešto. Kaka morzava sad azbuka? Ajde, dobro, ne znam. Prati telefon. Če? Kao, ej, možda ukucamo poruku? Hm? Ajde, ukucamo poruku. Ajde, kuci, 7. 7, 3. 5. 5. 2, 7, 2. 2, 7, 2. Back. What the fuck, brate? Ček, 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 ček. Evo ježi, svi ću na ček. Stani, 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 stani. Oh. Ne, stani, stani, brate. Brte, ne mi sve, neki, manim, čekaj, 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 to je ovo! Neki tragove se vode do pekara. Idemo, 6, 5, 3, 5, 2, 7, 2. Šta izađe? Mlekar, čekaj. Odmah. Čekaj, what the fuck. Čekaj. Još si riboj. Koji će nam telefon, bog tu uopšte? Čekaj, ajde. Neki tragove se vode do pekara. Do pekara. A on vas čeka kod mlekara. Uči celajac, stanica, pekar. Kod blekara nas čeka. A neki tragovi se vode kod pekara. Vode nas kod pekara, to znači to su fake tragovi. Znači trebam ići u mlekaru. Tako je, ajmo. Ali znaš šta je mlekar u žedniku? Znaš da smo snimali sve horore klipove. Jo, to ona napušta. Juj, nešto čuj za mene. Ajde, jecu, ne bi se isca. Gde ćemo napolje, brate? Pa tu su duhovi. Oj, oj! To je mlekara, buraz. Ja, znači, ja se ne ježe sad... Smeo sam se nekad kad ste išli tamo, ne mogu da verujem da mene putevi vode sad tamo, maj... Izdje imam proliv bez zebancije. Usrći. Ja sam srao 5 puta danas. Ajde krenemo, ajmo dalje, idemo. Vati sve ovde, trpaj. Ajmo. Mi smo stvari previše youtuberi, brate. Šta nam je ovo trebalo? Zašto mi ovo radimo? Jezivo je, brate. Ja se tako usrao, brate. Mene iskreno interesuje kakav je, ko je ovaj... Ko nam ovo sprema, šta? Da, znači glavna fora je što smo... Što me toliko sad interesuje? Ako je fan, šta mu može biti motiv? Isto to? Pa ne znam, brate, da li to je ili... Neka pretarana opsednutost. Realno, brate, s preko 700.000 ljudi lupilo ono sub, koja je verovatno hoće da jedan od njih bude neka psihopata. To, sajko. Ovo je verovatnoća da jedan od njih bude bolesnik u glavu, brate. Velika verovatnoća. Znaš ti šta je 700.000 ljudi? Znaš ti šta je 700.000 ljudi? A, brate. To ti je više od jednog novog sada, brate. Znaš šta me tripuje? Šta god da je, ako je ovoliko dobro odrađeno, ako ima detalja i svega, imamo da se ovo neće skoro završiti, tako ćemo praviti još neku pauzu pa ćemo pričati dalje. Ja mislim da vreme da krenemo. Idemo! Vamo je mleka. Ovamo je. Ao, brate. Ja snašlo da idemo ovako kasne sate, idemo sad, evo, bližimo se ljudi toj mlekari. Kako je sati u stvari? Ja ne znam, ja nemam sat. 1:20. Znači mi sat vremena već. Malo više, buraz. U mlekari sam do sada uvek ja plašio drugim i fora što u mlekaru znam kakva je. I dok sam plašio drugim u mlekari, ja se plašio da njih plašim, toliko mi je bilo strašno.
I sad ja idem u mlekaru da je neko nama nešto smestio. Šta kažeš? Ne ide mi se nikako. Znaš kako naš, kažeš? Naš, evo ovde se ježim, kod kuka sa strane. To mi se u životu nije desilo, se ježim na kukujima, brat. Može. Poslednje neke reči, Triki. Volim te, Siću. Voliš me? Volit ću te. Nemoj to govoriti, nemoj to govoriti. Mors, no home, no home. Ko je u mlekari? Šta je u mlekari? Koliko toga je u mlekari? Da li ima mleka u mlekari? Kako je mleko u ženičkoj mlekari? Tu sad ima jedno 6 prostorija. Tu sad ima iza i drvara, brate. I'm sad to know, yeah, I'm sad to know, yeah. Može da ovoga onaj ključ? Nije. Znaš šta najgore svega, ne vidimo crvenu tragu. Da, sad nema. Evo ga, evo ga. Vidi trag dole na zemlji, brate. Vidio sam. Brate, ne! Ne, evo ga znak, brate. Jako se ne ježi. Jako se ne ježi. Ajoj, Siće, nešto gle, stalo. Gle, gle, ovo, gle, ovo, gle, ne ježi. Šta ima još? Gledi strelicu. Oh! Šta je? Šta si vidio? Oh, fuck! Ajoj! Ne, ne. Ajoj! Ja ne ulazim. Ajoj! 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 Dajem da gazim, znači. Ček da zoomiram. Aj sad ti priđi svoj... Marš! Ajoj! Jesi mrda? Brate, mrda se, zjebe! Ajoj, mrda se. To je vezano, sranje. Neko je vezano. To su ključevi smo, ovo govno treba da odvežemo. To je, jel to neka ja ne mogu! Buras, preježio sam se, ne mogu! Ajde, otiramo ko je tu. AAAAAAA! Zašto mi bulo sad prolazi, brate? Brate, ja gutam nek ne jedle nego kamenje. Buraz, to je osoba. Buraz, to je osoba! Ajmo zvat policiju, ja ne sam dobro. Ja rekao, brate, ja, ovo me, ceo život me ovo j***o. Znači, Triki, ja ne mogu. Bez sprnje, Buraz, ja se jako plašim. Kako si ti zoveš, dovoljčica? Alo? Si ti zaboravila? Alo? Šta hoćeš? Imaš usta, govori, pevaj. Triki, ja smijem od muke, mene stomak boli. Gde je ključ? Daj mi ključ! Izvini, kogod je zavezan. Čekaj, ne mogu ulaziti. Nemoj me batati, boh. Nemoj ulaziti, slušaj, izvini ko je zavezan. Stani, nemoj ući, brate, čekaj da komuniciramo. Čekaj da komuniciramo, stani. Kogod da je zavezan, meni je stvarno žao. Strpi se još 5 minuta da nađem neke štangle, brate, da možemo se bijemo ako neko iskoči. Nemoj se ljutiš. Ajmo, brate, uzeti neke štapove, uletete unutra. Kogod, daj da ih našamaramo sve. Nemoj se tresti od j***a. A brr. Kako mi je ovom sranju da verujemo, brate, da ga otključamo? Zašto da ga otključamo? Zato ajmo uzeti neke štangle, brate, odvalimo od onog krova neke štapove. Ajde. Ubio si k***a, daj ruku. A sam ubio. Jako sam... Koliko ovo... Čekaj, ajde ugasi svetla, čekaj da snim, brate. Jesam ja retar što sad snijem ovo? Ovo je nešto nad, brate, što sam vidio. I ovo, brate, ako preživim ću sanje. Ajoj, ajoj! Šta je ovo? Uzmi taj kamen. Jesi li? Ovo je sve nešto. Trulo, a? Nema. Šta? Znaš, ništa. Dobro. Kad si pao? U šta si ti naš? Šta ti da? Buras, gledaj sad ovo. Ja imam više kile, ja ću ući prvi. To je moja najveća noć na moru, Svić, ja mislim da ti mene možeš da razumeš. Ajmo dolazi. Samo nemoj da padneš, molim. E sad Siću na tebi je. Čekaj, o te gledaj ti kako ono izgleda! Možda je muško. Nemoj se mrt, aj samo pravi se da si mrtva, molim te. Muško, žensko, pravi se da si mrtva. Ja, znači ja ne smijem, brate. Kakav je ovo fan? Po gradi me. Brate. Imaš jezik priče, vrištala si, ne možda ne pričaš srpski. Znaš šta ja imam osjećaj? Krv. Šta piše? Krv. Šta si radio? Skinio je kosu. Ja! Skinio je kosu, ajde nemoj smaradimo ko je. Ne, znaš šta će biti?
Ajde, tri lepe, nemoj se deliti mi. Znaš šta je fora? Ako nam neko dođe ovdje, šta ćemo onda? Ajde sam mi to reći. Čekaj, ovaj trago da imiš jedno. Nemoj je dirati, klik će, boli me uo. Šta su ovi tragovi? Tački 3, boli me uo. Partizan, ovo je nešto staro, to se sjećam i ja. Zvezda, nema vez zvezda svojim. Sta, a što ne ići da priča, brate, stani. Bomba, beži bomba, beži bomba! Gledaj trči, brate! Gledaj trči! Pobeglo je tamo. Pobeglo je? Ja ne ulazim više. Pobeglo je tamo, ne ide tamo. E, auto. Stani triki, stani brate. Fuck it bro. Nismo ošte povezani s ovim. Ajme samo otići kući brate. Ajme samo otići kući. Šta nam je treba? Čest nikad u životu više nisam usro. Zašto mi je dao treba? Buraz. Ajde idemo da uzmem, šta je ono, moramo i ovu. Znaš sam ja očekivao. Ja sam izda će ostaje lik ubit kogoda je. Ja sam bio siguran i popizdao sam što nisam iskočio napolje, otišao unutra. Drži, održi, drži, održi. Drži kameru da spopim ja. Čekaj. Šta je to bo? Lini gore dole. Ajde čekaj, mikro, šta je ovdje? Sviću, ajde. Ajde, čuti bro. E, znaš šta, ajde, ovo ćemo ostaviti za kasnije. Izbaci napolje ako nam uđe još neki karakonzu. Al pazi, budi u niskom startu. Čekaj, stani, smiri se. Imamo pištolj. Ne, ja vajde. Ne, ja vezi. Oh, šta je ovo? Aj, a? Ja neće ključiti. Sad će da, sićo, pazi, znači, ja sam ozbiljno. Spremi se za bežaniju, znači, ne zj**am se. Čim čuješ kvrc? Čim čuješ kvrc? Čim čuješ kvrc? Gde si bacio ono sranje? Uzmi! Beš sad, mater. Brate, šta je ovo? Ko je ovo, brate? To mi ide me. Beži, brate, beži, mater. Ti čo, trči! Mati, to je Belgiju! Belgiju! Maj! Stani! Ja imam 120 kilo, šta je bilo bre? Hajde dođu vam. Vidi što se šeta, brate, ne da nam da uđemo u mlekaru. Na drugom kraju. Ćao! Jel maše nešto? Aj priđemo, brate, pa nije brže od nas sigurno. Šta hoćeš? Šta? Šta? Aj pričamo, možda. Sine moj, pomogli smo ti. Tu, nema. I drugu da ti odvežemo, a? A šta ti smeti ta druga, šta? Gdje ključ? Bo razmišljam ju full negde ispo. Ako ja znam gdje mi je ključ, ja sam Newton. Oš s nama ići, oš s nama ići. Pa šta ćete nam odključavati? Ostani tako kako jesi, ajde. Da ti... Brate, kako ti da pružiš sad ovaj ruku? Kad je odvezan na drugu. Hi, my name Jeff. My name Jeff. A ja ne mogu, brate. Riki, aj se odmaknemo 10 metara. Šta? Buraz, ovo nije nikog smisla. Ja samo gledam tamo levo, brad, vidim kada će neko istrčat. E, ima... Čekaj. A ovo nismo otopili. Ne, šta sam idu u džepu. Want throw hands, bro? To je Miljana, brate. To je Miljana, brate, ja nemam uskontno, to je Miljana. Aj pusti nas unutar da uđem pa ću dati ključ. Aj nađem ključ. Da zaključamo nazad. Pa udara nogama, nervozno. Au, brate. Legit, mislim se upišu. Stani! Ajde mi idu papir to. Čekaj da vidimo papir, sad ćemo doći. Draga Miljana, selo je raj, ali ti nisi ništa kriva, znaj. Idi do mlekare, jer sveća nema kod... Jer sveća nema kod pekare. Sveće upali po noći, jer vesi se će doći. Da ti ostatak igre ne bude teži, ti ruku zaveži. Nemoj se mnogo cimati.
ključ ćeš uskoro imati, kad vidiš ljude, tišina mora da bude. Kad vidimo ljude. Znaš šta je ovo, Buraz, ti znaš šta je ovo? Neko si igra s nama. Što bi napisao neki idi do mlekara, sveće nema kod. Ima ona sveće, slušaj bre. A sam si ja bio usrao, brat. Znaš ti kad si mene... Jesi ti uspio snimit onog lika? Pa ja nisam imao kameru. Kod mene je bila kamera, onda sam ga snimio sigurno. Dobra, aj s tom sam sad sveće malo oslobodio sa njom. Smrla. Aj sad, gde je ključ ispao, brat? Ja se ubio ko p***. Ma nijem Jeff, ćao. Ovo, brat, ovo su redovne. Ne znam gde je, brate. Evo ga, triki. Evo ga ključ. Ja nemoj sko... Jako liči na Miljano, tako? A? Liči na Miljano, brate. Udesno se ključa. Sad kad neko utrči opet, ima da se userim ko konj, brate. Buraz, ovaj put se borimo. Udri. Sad kad skoči, brate. Možete mi, šta se dešava, brate? Miljana je dobra. Šta se dešava? Možeš ti sama malo da bliš? Ne sam sama više. Imamo čips. A gde bi ti da ideš? Gde bi išla? Gdje si pošao? Što si skrivao? Buras, to je magenta. Očigledno si da to nije krv, to je magenta. Smeje se, ima smislu za humor. Možemo ipak da te vežemo, što se ljutit. Sorry, sorry. E, evo ti. Aj, nemoj me s***e sleđat i meni šetat. Uzmi ovu štanglu. Uzmi štanglu i drži na raznim štangle. Odabij, brate! Treba mi pomoć. Kako? Sama sam tu. Pomozi nama time što ćeš čutati. Evo moje pismo. Ja sam uzem. Treba ti? Daj mi. Evo pismo, malo sam za slajdovi, izvini. A to je za tebe? To je za tebe. Buraz. Znaš šta se skonta sada? Da li su sad svi stuberi dobili papki? Je li ona kidna fona, brate, kao i svi mi? Miljana, koji su? Naterana sam na ovo. Znači mi... Draga Miljana. Ja stvarno njeno pismo, brate. Pa znam da je Miljana, brate. Sigurno. Draga Miljana. Sada radim. Sada radim, niski joj znaj. Znaj, ide do mlekare jer... Neeeeee. Sve će upali po... Kad vidiš ljude, tišina. Znači zato ona nije pričala. A vi? Ja ne znam ako se ponašao, Triki. I uzmi svoju lampu, nemoj što držim dve lampe. Šta će tebi, tebi ne vjerujem ništa i dalje Miljana. Ne znam s kim ti sarađuješ. Mislim, poznajemo se ceo život, ali... Ti možeš dobiti, ajde da ne budemo baš bezobrazni. Dajte. Možeš dobiti ovo za crijevo, brate. Ako neko dođe, ubodi ga. Čekaj, brate. Šta ono se... A to ona pali sveće. Znaš šta najveća scena? Slomili smo sve ovo, brate. Tako da šator više ne može da se koristi. Miljana, izvini, slomili smo šator kad smo pali kupiti. Šta će nam šator? Pa ti trebaš da znaš. Znači, ustrala sam se, nije mi dobro. Ovaj ne samo gađu burazir s ovim, kakav je ono karakondžule. Sećaš šta sam rekao, bazim ono. Ja da, ja odavde izlazim, a ovaj prema meni. Ja ne znam šta vidim, bo. Imamo onaj stup tamo na sred ulica. Ja idem spajam ove papire, nešto da gledamo. Miljana, kada je dobila to? Pismo. Stiglo mi je. U pošti. Dobila je kao i mi pismo. Hvalim. Ja sam dobila u kuti. Gdje je kutija? U kući. Hoćem na kući? Imaš nego u kući? A evo, piše kutija, brate. Ovdje piše posno, više piše na ovo. Znaš što bi lik uletao s maskom i bacio? Meni ovo sad ne znam, brate. Znači... Ja samo što nisam dobio šlag, brate. Šlag da me nije srepio. To su delovi za šlag. Ovo samo ispada nešto, ne znam više. Mi ćemo negdje spavati večeras, ljudi, vi niste sve s toga. Ako nismo izgubili neki dan. Ja slažem, Miljana, znam boš karte, ne bi ni ja spavao. Mi već sad dva šetamo. Ajmo do pekar. Da. Tako izgledam. P***o me brinje. Ajmo ne splašiti. Pazi, nam da padneš. Još da se unakaziš više od ovog. Šta si ti jela, bro? Magentu jela. Ajmo. Evo još jedno ovo za šator. Sraj se pa sprošio ovdje. Daj stavljaj. Evo je tu.
Mi ostavljamo sad tragove njima da nas nađu, znaš. Biti da mi nosimo šatr, koji će nam šatr, ne znamo. Ne znam kada da spavim. Kako ima sati? Ja nemam telefon. Ima. Mi imamo. Ima, na našem telefonu piše da je tipa 7-8 po spodu. Daj pokažemo one iPhone što smo našli. Sorry. Smash like. Jer li imam baterije? Ovo je U piše, ovo je iz Jugoslavije. Jer li imam baterije? To sam sve dobila u kutiji. Stine, kako ste se mi usali, vrat? Vrat, ja sam nekad u životu likom... Ja kad sad video? Ajde, idu! Šta je? Triki mi njoj ne možemo verovati, Triki. Triki, brat. Ja moji, brate, mili. Ja njoj ne mogu da verujem. Brate, meni je srce prešlo s leve na desno. Evo ti kutija, brate. Noći. Vidite, dno, evo ga dno. Ako duplo dno kutija. Život, Mio. Duplo dno kutija. Da, bili smo tam nad Bog da ideš. Slušaj, duplo dno kutija, brate. Kutija ima duplo dno. Koje kutija? Gde ti je kutija? To je naša kutija. Ja sam. Naša kutija nije imala duplo dno, 100%. Duplo dno ti piše od kutije. Ste dobili kutije? Pa dobili smo kutiju, ali nije bilo duplo dno. Dvali smo je Sašom, brate. Moja kod mene kući. Pa ajmo tvoje kutije, možda ima duplo dno. Ajmo do tebe kući. Ajmo malo da iskuliram prošli, tamo sam, brate. Kad odavde izleti neki burazar. Slušajte plan. Ulazimo kod Miljane. Zaključavamo sve. I onda radimo, razmišljamo dalje. Znaš šta mene muči? Šta je to dno, duplo, rupa, kaži? Pa u njene kutije duplo dno, 100%. A slušaj sad ovo, mene muči ona soba u studiju što je ostala zatvorena. To mi je u glavi, znači... Znači tamo je neko. I Miljana ne zna šta je ono. Tamo je neko, brate. Svi ću se spremni. Buka mi je, brate. Nemoj da ti mi. Znači, skontali smo da je ovo sve samo igra. Pitam da li želim da nastavim da igram. Kako je igra kad smo da onog burazara... Ajde, idemo. Ja ne znam, smo snimili burazara. Ja sam krenuo da vrištim, ja ne znam šta si radio. Utrčo je ogroman čovjek. Znači... I na faci ima nešto belo. Tri puta šira ramena ima od mene. Ja ne znam šta je to. U voku ima široka ramena. Ko je to? Utrčo je unutra, i voku ima veliku masku. I držao u ruci ovaj šator. Ja sam mislio da je tu, brate, motorka. Da će nas poklata. Ti nisi videla. Znaš ti koliko to ko vrata ovde? Široko. Ko super heroj Batman, neki utrče s plašnom nekim. Bacio je šator, brate, i vidim virio ova jedna nogica, ja mislio fitilja, zdarim, bež bomba. Yes. A ja izlazim, frajer. Kad sam ja video... Popizao sam sebe zašto nisam krenuo da bežim negde. Tri lepe, nego sam vratio u mlekaru po vas. Aha. Ispao sam ovo što Raksić voli. Za mene da... U mekano. Šta smrdi? Ja smrdi, bre. Ovo smrdi na crkutinu neko šta. Ajmo 2 metra dalje. Tu sur sad. Ej, ovo je nešto teško, brate. Ovo je nešto teško, brate, neki metal. Vidi. Da, jeste. Kvaka. Kvaka, brate. Sve nam jasno. Ajmo, kreći. Sve imamo do studija, direkt. Znači, bukvalno nam je... Palila kvaka od tih vrata. Ja zaboravio šator. Ako nekog ima, brate... Zaboravio si šator? Da. Ajmo po šator onda. Iskreno, čak ne znam da li Miljani da verujem. Ej, brate, stvarno, Marika već nije tu. To ti kažeš, to sam čak... Ja Miljani ništa ne verujem. Što sam ona kao da ne zna. Ništa joj ne verujem, ništa. Ona kao ne zna ništa od ono... Što je sedela tamo. Što mi došla tamo. Ne, kao navodno, ona je sve uključena, isto je kao navučena kao i mi. I onda je Žika otišao kod Pera, na kafu. Kako mi smo da ste otišli? Ne, nismo otišli. Ajoj, stoji auto i dalje otičan. Skinuto je sa prozora. Skinuto je ćebe. Ti će ovo. Oh, fuck. Fuck. Večera neka. Zamirat ću. Bundeva. Bundeva i neki tanjiri. Sandviči, brad, da jedemo malo. Pogledam na njegu. Ajde, ključaj sam. Ključaj, ulazim unutra i zatvore vrata. Ajde, ajde. Je li ima nešto isto? Eno od onog lika maska. Au, brate moj, ajme, govner mot. Evo ga maska, brate. Samo izvadi kvaku, izvadi kvaku i zatvori.
Au, brate, ne otvore pre javno, siću. To s bube, da? Gle bube, brate. Miljan, nemoj me nervirati, prije. Ruke moraju biti masne. Burek, jedite rukama, da ne bi bili na mukama. Šta je u ovoj kutiji, brate, mili? Ajde, rešim Miljanu muke da može daći Bureku ljudi. Balon? O! Ne! Svetli. Jebe mi miševi, brate. Ti izbojiš bilo mišao? Kako su slatki, brate. Brate, ovo je bolest. A dobro šta? Sve to za ljude. Gledajte ovak burazir. Pa se ozbiljno? Ja pokušava skontan da mi je nekog umilne. Brate, ovo su bubašlame s Madagaskara. Ne otvaraj pre jela. Moramo jesti, ajde. Ljudi, Burek, kogod da nam je ovo smjesto dao je Burek, ima srca, ima za bubu. Ti kotaš ti kako mi jedemo s bubama na stolu, znači. Brat, ovo je loše. Sat je stao na 3. Znaš ti da je vreme za sranja? Znaš ko se budi 3-8? Par normalno sranja. U 3, posle 3. Daj, bro. Znači mi blejimo upravo sa 5 miševa i jedno 5 buba švaba. I brutalni Burek. Meni fascinato što se one ne pomeraju. Vidim da ti još jesti brud. Ja ne mogu. Ja uopšte, ja nisam gladan. Ne mogu da jedu. Ali ja mogu poneti. Šta je? Šta je? Hoće snim tvoju reakciju, Triki. Brate, evo je, šta je ovo? Izgoreo. Ja sam izgoreo ovdje, ja. Ja sam sad vidio nešto što nisam primetio ranije. Šta? Pa pogledaj sliku, dobro. Na prozoru nešto? To na prozor, čekaj da zoomiram. Šta je to, brate? Karakunčurska glava neka. Ajjoj, brate, jeste neka. E, vidiš? Maska je neka, brate. Brate, ja se ježim, vidim kroz sliku. Ajjoj, brate. Riježio sam se. Kod on isto u ćošku. Evo vidi i ovdje isto. Ko je ovdje? I ovaj ježio sliku. Gle, evo tu, gledaj. Ljudi, šta se dešao? Svići šta se dešao? Ajde, Triki, sad i ti pored da gledaš sliki to. Ljudi širom sveta prijavljuju susrete sa gotovo jezivom decom koja imaju potpuno crne oči bez beonja. Jao, ne, znao. U septembru 2014. britanski tabloid Daily Star objavio je seriju priča o devojčici crnih očiju koja je terorisala područje Kenog Chase-a u blizini Staffordshire. Kad sam ponovo pogledala, više nije bilo. U aprilu 2015. video snimak drona iznad polja u Kenog Chase-u izazvao je haos na internetu jer je uhvatio devojčicu crnih očiju. Ja znam šta je ovdje unutra. Šta? Ključ pun buba švaba. Ja sam za to da mi ne završimo ovu priču, nego da je završimo u kolima. Ne, daj mi. Jeste buba švaba, eno ga ključ unutra. Gde? Eno ga jeste, eno ključ unutra. U ovom sranju? Da, ajde. Ajmo samo u kola, Ja ne mogu da čekam. Mislim. Ime. Znaš šta ti možeš da bo? Ajde samo brzo. Milena, gledaj oko. Do dana. Dobro. E, ako ništa drugo... Sad smo zatvoreni. Zaključam. Došli ste do pola puta. Nagrada su uključili od auta, to ima. Tako je. U rezervuaru goriva vam fali, zato idite na benzinsku pumpu gde se vatromet ne pali. Pa nismo naći nikakva vatra. Na pumpi morate biti u tačno određeno vrijeme kada ste na satu rešenja sve dileme. Koliko je sati? Kasnimo. 3.20. Je to piše na koju pumpu trebam da idemo? Ne, samo pumpu. Piše ti da je to u pitanju pumpa gde se vatromet ne pali. Pa na svakoj... Šta je skont? Ajjoj. Stomak me boli. U jednom klipu smo bili na pumpi. Ajde, pokušaj se. I nosili smo vatromet. To je to. Pitali smo radnika, razumeš, da li može da se zapali tu. Brate, sećam se. Ovdje na pumpi ga ne boje pali. Sećaš? Sećam se. I to je kad 48 sati bez sna. Da, kad ste bili... 48 sati bez sna. Klip. A mi nijemo nijedan drugi znak, tako? Ajde, čitaj priču dalje. A dogodila se u decembru 2015. godine.
Radnik na benzinskoj pumpi. Radnik na benzinskoj pumpi. Brat. Šta? Stani, ajde čiti dalje. Znači sad dobijem i treba mi ulazim u taj papir na kraju. Tako mi deluje to. Ajde čitaj sada, šta je na... Radnik na benzinskoj pumpi. Nedaleko od državnog autoputa radio je noćnu smenu. Kad je oko 3 ujutru nestalo struje. Ne radi pumpa. Nije se uplašio jer je celog dana bilo pljuskova i grmljavina. A kad je upalio generator, primetio je da opet gore šta sve gore? Lampe, ali samo iznad parkinga i pult. Odjednom je napolj ugledao dvoje dece na biciklama kako stoje ispred vrata i gledaju ga. Otvorio je vrata i pitao šta će napolju to doba i da li im treba pomoć. Devojčica je pitala da li može da se posluži telefonom, a kad joj pruži mobilni pogledi su im se sreli, imala je sasvim crne oči. Ja ne znam, ja sam... Ćemo mi videti decu s crnim očima? Ne. Ja ću dobiti nijedni slomak to vidim. Brat, pumpa ugašena, definitivno. Polako. Polako. Oh my god! Snimi banderu, zoomiraj. Snimi banderu, brat. Ljudi, da li vidite? Uraz gleo, u život sa ovako nisam ježio. E, napred je neki čovjek, napred je neko sranje, vidite? Vidim nekoga. Jel jeste? Neki lik. Ja sad ima crna soča, ima susere, brad. Pozdravljam tebe. Jeste i vi uključeni u priču? Čuo sam malo pred kolege. Znači idemo kod kolege. Tu je. Ajmo kod kolege. Hvala. Kad je krenuo da smeje, ja rekao to. Ja sam i znači su metli. Ja sam se, u životu se nisam usrao voliko, brate. Brate, ja gledam tog lika i pitam Siću, a šta sad treba da ga pitam? On sve vreme stoji tu. Ćao. Ćao. Šta da radimo? Pa paket su mi ostavili. Daj. Paket? Možemo dobiti? Upostima! Ajde, brate. Ja ću se usrat živ, brate, meni nije dobro. Stoji, zašto nam je prišao tako opušteno i smesko đubre? To je prišao s jedno 3 kere 4. Znaš? Fuck, brate. Mislim da znam šta ovo znači. Da ćemo da blejimo celu noć. Ne pomoći, pa? Da je šalodno vrag. Navest će vas u telefonima vašim tragom. Da su telefoni. Dobro, i šta sad? Šta ona mapa? Ali... Pa ne... Šta je? Sićo, šta je? Objasni. Ja ne mogu, brat. BT. Kao Bačka Topola, vetrenjača, to je napuštena vetrenjača u Bačka Topoli. Ne. Ja tamo, Buraz, ne smijem otići. Ajmo, Sićo. Vešalodno, vrag, ne... Navest će vas u telefonima vašim tragom. Sićo, še? Da skinemo masku. Evo da ja sam moj skinu. Do sada si se mnogo trudio. Ajde, završi rečenicu, Sićo. Ne mogu, brate. Nije nam dobro. Daj. Do sada si se mnogo trudio, idi gde se GoPro izgubio. Gde se GoPro izgubio? Na jezeru, brate. To mani izgubio. Moram ići na onaj splav tamo gdje smo izgubili. Ja, Buraz, ne smijem izaći s kola više. Ja ću dušu ostaviti. Ja ne smijem udara, ja ću umret, brate, ljudi. E, ajde, vataj ovaj telefon i ne seri. Daj, ostavi to, Miljani. Maska, Sićo. Yeah.
Če? Jeste vetranjač. Ja vidim kroz tebe, ovo i kameru. Oko jezera je svuda mrak, oko jezera. Znači ovako, ovaj mrkli mrak. Aj bolj čuti. Znači samo mi je sve gore i gore. Sanjat ću to govno, znači ako budem sanjao, ubit ću nekog. Gde je desno, valjda je levo. Evo desno. Jo, gde je tamo, sviću, ne. Izgubili smo GoPro u jezeru. Da mi idemo sad da obilazimo cijelo jezero, pokušamo da skontamo gde je šta. Ili da idemo na mall, gde, odakle smo mi krenuli sa čamcima. Idemo direktno. Idemo direktno. Ne. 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 A nije valjda, treba dole da idem. Uf, ovu trebamo dole da idemo, da. Ne, idemo dole. Te tamo gde si izgubio GoPro, tamo idemo, nisi izgubio dole GoPro. Što ti mene sad za mi treba dole da idemo? Ne, idemo dole. Tamo smo izgubili GoPro. Viš da nam sva i majmu smeje, ovo sad ću kada sad srušiti drvo, brate. Znači, sad ću ti ti. Kriki. Zvanično najstrašnija stvar koju sam uradio u životu i koju ću da uradim u životu. Idemo? Pa moramo ići, pa tu je bio znak, znači mora biti nešto. Nemoj da ga naziramo. E, preježio sam se već. Onda se tako trese ruka. Ako se dobro svećam, išli smo lijevo. Znači nije išlo desno, nego lijevo. Ja se jako ne ježi, ljudi. Bez prnje, znači skroz sam se. Nemoj nas, svi će jasno. Ti se čuli? A! Moć da ubrušim njih. Da, tamo se mora šetiti. Aj, ako se tu upadnem s kamerom, gasio sam život, brate. Da, pazite, ovdje je jako kritično. Evo ga papir, ja sam se preježio, ja ću se usrem živ. Ideš Miljana? Evo ga papir, neka omče. Nešto je zavezano, nešto ćemo izvajati iz vode. Ja sam spremn. Znači, čekaj. Idu. Patka. Pa ti m***. Pismo. Ja, ljudi, ovo je tako strašno. Posljednji hint? Pred ludilo. Gledaj tamo, idemo. Završio si ovaj strašan dan. Došao je vreme za san. Kod vetranjače idite i kad vetranjaču vidite, vi se možete smiriti i šator raširiti. Znaš šta ćemo da radimo? Šta? O šta čekamo? Da istresemo šator. Oni su sad tamo, šator, ti neki. Kod vetrenjače. Mi ćemo da napravimo šator i da uđemo u kola i da pogasimo sve. Bravo. Da ih bukvalno izlažiramo da smo tamo. Gde je sad, Bog? Sve dobro, sad će vetrenjače tu da smo. Ovo je vetrenjače. Vidite šumu, znači ovo mi liči na vešticu iz Blaira. Jebi ti m***er! Ako nešto natrči na naša kola i krenje da udara, ja ću ljudi zgazit nekoga, ja se bojim da ću ja zgazit nekoga. I to je to, stanj tu. Ljudi, graje gore prozor. Tu ja gledam nešto bijelo. Nije ništa. Ono sa slika. Nije. Jebi ti m***er, jeste brate. Jeste brate, to je ono sa slika. To je ono što svako ima na slici, ono govno što je blejalo. Da, brad.
Ja ne mogu, brate. Ja ne mogu izaći. Brate, ja mislim da to sanjam, ja ne znam. Evo, ja stresam, znači ljudi, ovo, ne, sad mi više nije i ovo. Daj mi šatru. Držite mi. Hvala. Nema veze, ako to malo na kraju probilo, nije strašno. Sad uzmeš... Idi unazad. Pogasi sve. Zaključaj nas. Ugasi sve. Ugasi i kameru. Jer ćemo, oči će nam se navići na mrak. Aha. Što je dobro. Bukvalno ne mogu da veraš šta se dešava. Ne mogu da veraš šta se dešava. Meni nije dobro. Ja mislim da je sad fora da mi se kao trebamo spavamo, brate. Da. Meni klacaju noge, znači ja ti ne mogu da opišem sad ću. Mora sam na kameri se vidi bolje. Na očima. Pulu vidim šator. Iskreno, sve mi je bilo strašno, ali u starom ženiku, kad smo stali, kad smo čitali onaj zadnji list u deci i kad smo čuli priču sa pumpe, ja sam se od tada onako, znači ono, moje telo ima osjećaj da umre, da ću ja da umreti, razumeš? Znači, strahujem da ću umreti, bukvalno. Ja sam to doživeo kad sam vidio ono karakondžula. Triki žena da ostane budan, međutim, ja sam toliko umreo, nemo da gledam, ja ću da... Se zabavacim iza. Sviću. Šta je ovo? Šta se dešava s nama? Da vidim, znači šta sam ja vidio. Ja ne znam da sam ja prolupao, ali meni nije jasno šta sledeće. A? Ne znam što je zašao uopšte. Kako će da legne, brate. Ovo je, ja mislim, to be continued, da? Idi se odmori. Pitanje, je li Miljana glumi ili ne, brate? Ne znam. Ja sam ubeđen da glumi, brate. Misliš da folir? Da. Ne delo mi kao da bi ona nešto ako bila zainteresovana. Inače ovako, kao osoba. Ova je navodno sedala u mraku koji ona navodno mrzi mrak. Sedala je 3 sata tamo. Da li veraš? Ja ću mi svesti, ja moram spavati. Dobro, vidiš. Da, gdje ti gledaj? Aj, joj, priču ti kasnije. Kako? Priču ti kasnije. Ulaz. Ovako ćemo početi. Jedna stvar je očigledna. Nije nikog smisla
da neko sve prođe kroz ovo što smo mi prošli. Međutim, postoji jedan jako dobar razlog zašto smo mi odradili, a taj razlog je taj što apsolutno znamo ko je to uradio. I ta osoba je, možda kažemo ti čet sam? Tri. Četiri. Sad, Saki. Saki. Da, znači, u fullu. Zapamtit ćeš nas ovo. Ja sam mislio da smo mi drugari, poštovao sam te, ali ovo je sad sve prekardašilo. Iskreno, strašno je bilo, ali ja, meni je drago što je Saki, jer ono kad smo otišli, dok smo šetali do studija, kad smo bili u studiju, ja sam svoj vrijeme sam mislio, neki fan se sprda. Svi sad šta smo mi pričali, od onih 700.000 da moram jedan psiho biti. Zna. I ubeđeni smo bili to. Međutim, čim sam video Miljanu, znao sam da je sve okej. Pa nema ništa drugo, mislim. Nema šta drugo. Jedino ako sledimo neku logiku, Saki, brate. Da, znači ima neke stvari koje jednostavno ne može niko da reši. Pa to je Miljanu to. Da glumi, pošto skontali smo da Miljana glumi. Skontali smo da Miljana dobre glumi. Dobro je glumila, znači pustila i suzu neku. Da. Ja znam da postoje one babe što idu na grobe, plaču, ali Miljana, možete jedna od tih obuditi. Bili smo u fazonu, na neki način, da ispoštujemo Sakija i Miljanu da odigramo igru do kraja. Sve naše reakcije su realne, znači ja nisam se ništa pretvarao, ja se usro ko sisa. Pa ali imamo traume, nije nam dobro. Bukvalno, nije nam dobro. Glavno sad ja i Triki smo puno pričali, izbjegavali smo Sakija maksimalno, jer hoćemo da nastavimo igru, ali ovaj put želimo da provalimo Sakija. Da, znači, on to ne zna. Nećemo ići po pravilima, nego sad idemo sve izokola. Ako nam kaže idite levo mi desno, pa sad mi vidimo. Nemamo sljedeći korak, nemamo sljedeći trag, zato što smo, ono, zadnji put smo malo zezani, otišli smo valjda prije vremena, nemam pojma šta, glavno imamo sljedeći trag i sada smo u fazonu, pa, idemo. Pa ostane nama da provaljujemo, mislim, da. Moramo sad provaliti ko je to na kraju krave, što bi nas neko ovako mučio. Mislim, koje stvari, nakon 100% da je Saki? Prva stvar, znači Miljana je jedna od tih stvari, druga stvar, auto, znači ključe, nemoš nabaviti. Da, što bi neko ostavio auto? Najviše Miljana. Puno stvari se poklopilo da bude Saki. Sad idemo da pregledamo Saki u sobu i da vidimo što možemo naći. Ajde, idemo da pretražimo. Evo vidimo šta imamo po fiokama. Šta je jo? Sad ga nađemo, nema te što piše. Šta piše? Nije ovo, neke gluposti. Ajde vidimo da je. Aha, gle ovo. Brate, šta je ovo? Neka tabakera koja šta. Mislim. Razmišlja je. Ja, ajde pusti, čekaj da snim. Si uspjel da ukadrijaš? Aha. Ne znam kako se otvara. Pa tu trebaš samo da stisneš. Ne radi. Ne znam, kontroler. Neki zavoj i gaće njegove usrane. Dobro, to sve imamo. Jeeeo. Nemaš nasta. Sljedeći korak, garaža. Idemo, ajde da se obučem kao detektivi u prošlog puta. Može, detektivska muzika za 3, 4. Sad smo spremni da budemo detektivi. Idemo dalje. Saki! Otkad nisam, brate, nedostajalo mi. Šta? Triki, naš koji će izlaš creepy. Bukvalno ili? Brate, nije sve. Opet idemo u ludilo. Ajde, čekaj. Zato sam mu sad rubio jasno, rekao možeš će me obica resi. Ajmo. Šta je buraz naše dvorište? Ne. Da li to? Instant od muke. Čekaj se ovdje. Buraz, već sam vidio znak. Pogledaj znak. Čekaj ti mene gdje boš. Brate, nismo ni izašli iz kuće, šta je to? Mrvac. Ti! Mrvac, s kim se rađeš? Priznaj. Zlatni iPhone. Ajmo u garažu. Sakrim se Saki ako dođe kući. Aj, Saki, te provalim. Tresim si ja. Nikad nisam volao da čitam. Pravila su prekršene, ali igra nije završena. Ako imate hrabrosti za korak sledeći, izazovi će biti sve veći i neće biti kraja mojoj sreći. Sledeći trag lično ću vam reći, zato nam je stigao telefon u vreći. To je odgovorno Zlato. Jao, ove, više ni rap neću slušati, sve ste rimuje po. Izvoli. Ne, ali ovo je ofarbano pozlače. Čuće. Guske, brate. Da to neko uznemirava, guske. Prekršeno su pravile, sad smo dobili novi telefon, ajde. Treba da nam se javi. Pa da.
njihove lepljive, brate, zašto su ga prefarbali. Aj, propušteni poziv, nijem brojeva. Sam mi nije jasno to tvoje upiranje svetla u telefon. Još u telefon, znaš, ajde papir u telefon. Ja sam za to, znam da ti neće ti se osvijeti. Šta ti? Idemo do mlekara. Aj, ja moram, zašto? Al, gledam da ima dakle korak onđel istračao. Možda je tu neki trag. Nešto, neku grešku je morao napraviti. Ja ne znam, nego ovaj kad će nas zvati. Ja još nisam ni uplašen, brate. Prošli put se usrekao sisa, sad nisam, zašto znam da je saki. Pa znam, vidiš da smo opušteni. Trebalo mi da prespam. Pa vidiš da smo opušteni, brate. Idem prazo mlekarine, ovog puta neću mu pričati ceo put usput, zato što nemam nikog smisla. Evo, neku mačku već vidim, brate, već mi nije dobro. Mi smo opet na starom mjestu, zašto smo mi na starom mjestu? Evo, opet se ježi na kupovima, brate. Nemoj sad, balja, na drugi trebaš da se ježiš, evo, opet smo na istom mjestu. Ali pazi, pun mjesec mi, znači, nije jasno, brate. Šta ti nije jasno, bar smo osvetljeni. Da. Ok, se klonio stolica. Joj, rate, ja, koji throwback imam. Slatko izgleda tanjer bez dna, znaš. Za moj dijetu, a? To je tvoj dijet. Hvala, bet. Brate. Ladno frut. Oh, šta je? Kako je ovdje jezio? Ovdje je baš jezio. Ova mlekara nekad radila. Okej, to je bilo izgubljeno nekih pola sata života. Ništa nismo našli. Šta možemo da radimo? Mislim da stanemo i da razmišljamo. Časkanje, šta je časkanje uopšte? Pa kao dopisivanje. Isto korisnički servis. Jel da? Evo poruke. Jel ima nešto? Jel ima nešto? Nijema, brat, vizu nijema ništa. Bog. Ima. Šta? Kako se tripa da će neko doći, sad kad smo našli nešto. Oh fuck, ima poruka. Miro. Imamo dve poruke. Foksiro. Samo prati upusta, što manje znaš, što bolje. Kakar kundu. I obriši SMS poruke. Poruka za slanje. Da. Zašto šaljem telefon ovim ljudima? Šta si konta? Zbunja sam, vrat. Ja sam isto totalno, znači ono mindfuck. Čekaj da vidim. Da li je Sakijev broj, vrat? A šta, pa ne do Bog, znači ja molim Bog da jest. Da je Sakijev? Pa mi smo ga ugasili ako nije. Neće se iđe to ideja, ajmo mlekar da sam što kao. Evo, stvarno da ne duo vetar. Da googlujem telefon, brate. Ili imamo izgled. Ne! Šta? Fejsuj telefon. Ako na Fejsu ukucaš nečiji broj telefona, to... Znam da te Fejs pita svaki put kad uđeš na Facebook. To ti kažem, juuu. Oh, ajde, to nam je posljednja nada. Dragan Petrović. Oh, nema profil. I nema sliku. Oh, juuu. Oh. A to je fake account, brate. Dragan Petrović, brate. Pa koja je fora sad? A šta misliš, ili ima Instagram? Ček, ima prijatelje, brate. Ili ima Instagram? To može se vidi. Brate. Oh. Šta je snaš? Buras, crno-bela slika. Molim. Oh! Znam ko je, brate. Svićo, nemoj da si... Nisam te uplašio. Brate, već se šlogir, čekaj. Zoomiraj, brate. Pregledaj slike. Znaš ko je? Jel znaš ko je? Stvarno budalo što mi smjelo facu. Što ti rekao da je na pincedinima, brate? Jel se sećaš, Buraz? Pa šta ovi hoće, boh ti? Ja ne mogu da verujem, pa šta taj... Znaš šta, neš moći verovati? Šta taj likaš? Ovo je na slici sa njim. Brate moj! Daj da zoomiram. Da vidim da li se... Miljana je na slici, brate. Šta ona hoće? Znaš šta ja znam, brate. Šta znaš? Ništa. Da njegova kuća nema kapiju, brate. Pa šta sad, treba tamo zabulač? Šta misliš da ćemo naći nešto? Šta će nam raditi? A što si tako lud? Matur odakle, lik na što si tako lud? Odakle ti te ideje više? Matur lik na bensedinima, brate. Brate, da li ste sigurno ovo? Do kuće njegove možemo doći samo... Samo od napred. Preko bašte ne možemo doći, zašto ne znam kome preko puta bašte. Prođemo ovaj tamo, ćeš idemo lijevo. To je to, stili smo. Opet nigde žive duša u ženi. Ej, to da, brate. Stvarno nema nikoga, brate. Ja više ne znam da li je svaki uključen ili nije. Šta je ovo? To je to. E brate, neče ja nemam da... A kući ništa nije upadeno u kući. Kuća, brate, ugašena sve. Aj svjetlo. Meni se gumno sledilo, bro. Gledaj se strah. Gledaj mesečino, brate.
mislim da vidim nešto. Vidim neki papir stvar, ćemo priđu. Ja se usrožio. Ja teško dišam jako veći. Ajde. Buras. On je sam lik, ne može nam ništa, brat. Ko tva ne sluša ovakvu muziku, budu? Upaljam komp, brate. Komp? Da. Šta si vidio? Krugom čula na facu onaj logo. Preko cijelog kompa. Ozbiljno? On je, brate, nije Saki. Nije Saki, brate, on je. Što bi on to radio? Pa šta ne znam. Ajde, uđemo. Brate, šta? Sljedeći trag. Buraz, ti ne znaš što je ovo. Na 3-4 sat istračimo odavde. Ovo je next level, Buraz, ajde trčimo odavde. Buraz, neko nas čeka unutra 100%. Šta je to, brate, govori, pevaj. A? Ti brojevi, sad odeš da ih guluješ te brojeve. Sad ću da gulem brojeve te pred tomom, pošto ti znam napamet. I objasnju ti zašto ti znam napamet. Au, brate, šta se dešava? Glesedo. A šta ti znaš te brojeve? Glesedo. Dobro, 9, 9, E, 9, A, A, 2, C, 7, 4, 0, F, 0, 2, 9, D, 009. Šta je šao kada sam mogao zapamtim, odjedam cijel taj broj. Nisam slučajnost. CD key za igrici ti. Buraz, tamo neko. Buraz, imam tamo neko. Dođi, dođi vi na kameri. Dođi vi na kameri. Hajde ga napadnemo. Dvojica nas je, gledaj, stoji sam. Čemo prići? To je tamo prilice, idiote. Brzi smo, realno. Nije nas kontao, nije nas kontao. Nije nas kontao, 100% čeka za nas. Aj mi njegom prušimo. Aj njegom prušimo. Kako? Vidjela se to postavno se video. Šta je bilo? Pa šteki problem? Aj, šta je dvojna sredička? Aj, dođi vam! K'o je to? Šta napred? Šta napred? Otišla je karkunšla. Znaš šta je najgore, brate, ajmo kuće. A kakva kuća, bre? Kako su ovaj uputstva? Jo, aj se uštikam negde. Buras, aj igram igricu sa mnom. Ako pravili, ako pratiš pravile igre, završit ćeš. Aj sad, ajmo na ovu autobusku. I ovako. Prije smo mi imali igrovanicu, to znaš. Jedan od naših omljenih igrica je bila Titan Quest. I ja sam toliko puta instalirao igricu da sam naučio napome CD key. Znači to je onaj ključ koji odključava igricu. Čim nešto zeznaš i stalaš se iz početka i naučio sam na pamet. Znaš što je meni iskripovalo? Ja sam bukvalno jednom u životu imao noćnu moru. Samo jednom imao noćnu moru. Kako, brate, jednom, ja svaki treći dan imam. Ne, ja sanjam ništa loše. Išli smo na koncert s roditeljima, Sakim i Skinom i Ćalatom sa svima. Vraćamo se kao s koncerta, idemo na parking do kola. Isto nema nikog smisla. I prilazi nam neki crnac. Mali crnac. I dođe i kao ja vidim budućnost.
da li želite da saznate ko će od vas prvi umre? Nigde veze. I najgore od svega, moja Kijeva, ne, ona prva kaže, hoću. Sedam za neki veliki stol. I on kao zatvori oči, uzme papir i krene da piše na... Znači, preježio sam se. Krene da piše na papir. Ja ustanem da vidim šta piše. Ja čitam 99E9A27140. I krene da mi trne telo. I da povraćam. I ne mogu da se probudim. Shvatio sam da sanjam i ne mogu da se probudim. A trne mi telo u snu. To je jedini put u životu da sam ja imao košmar. I ta šifra je bila. I šta ti sad... Ti nisi normalno, šta ti sanjaš prvo i šta ti misliš sad, šta ćeš, zašto je ta šifra? Zašto je ta šifra tu? Ja, ajme da krenemo dalje, gde nam je ovaj kreten rapper i dalje. Dobro, aj se klamat će tu biti nešto desno na ovom stubu. To je jedno što ima smisla. Jeste neko iza stuba? Vidimo te, brate. Vidi se. Jel ustao? Šta hoćeš? Je to isto karkonče? A ne možeš biti isto, brate, prošli je pored nas. Šta hoćeš? A joj, šta ide? Gde ćeš? Ajde Stino, ajde Stino. Ajde Stino, da vidim gde će da beži, ajde vidim gde će da beži. Gde bežiš, a? Ulica. Ulica. Ne idi kod toga, brate. Ne idi sićo, bre, beži budala, jedna. Možeš da nam izađe ovde, evo pusti ga, ajde. Ajde, ajde vidimo, brate, da imamo šta. Ajde, pusti ga, sere, vidi. Ne mogu, brate, toliko sam znatežen, ja znam da neće za stubje lik. Šta da se kutirim u glavu? Aj, vole, strašno me. Nemoj, kako ti, nećemo više! Nećemo više, nećemo više! Nećemo, nemoj! Nemoj, vole! Nemoj, vole! Brže, nešli ti, pomozi mi! Dobre, dobre, odustaje, odustaje. Šta je bilo, ajde dođi vam, aj ako smiješ, ajde dođi još jednom. Ajde dođi. Šta bežiš? Šta je bilo? Bojiš se, a? Nisam probao da udarim u glavu. Da mi se smisli. Ajde da ne provociramo više. Ovo je prvi. Jeff! Ćuti, budalo, možda. Šta si vidio? Srku! Od drveta, senka. Kako se mi krećemo, tako se ona kreće. Isto senka, izvini, isto senka. Samo da ne idemo na deponiju. Znači, ako budemo išli da je gotovo. Jao, i ona šuma iza deponije. Ajoj. Igronica odlična. Vidim neku paučinu, brate. Pa ja znam šifru za igricu. Znam da moram da ukucam šifru da instaliram igricu. Ti čuš tamo nešto? Brat. Snimat ću ipak i ti prvi. Beži ti da! Šta si vidio? Šta si vidio? Šta si vidio? Šta si vidio? Gde si vidio? Iza. Gde? Bude iz igronice. Iz igronice? Da. Ovo gde smo, brate? Ja sam vidio kovčeg, brate. Ja sam vidio kovčega, kunem se. Gano ga. Iza. Gano ga, beži. Šta je, buraz? Gde ćeš? To je cilj, to je cilj. Ajoj. Uđi iza ključe. Uđi iza tvori. Ajde, naguramo sto na vrata. Drži kamer. Dobar hint. Ja sam samo nadam da nije copyright muzika. Oni ste gas. Imate 5 minuta da presječete odgovarajuću žicu. Kako? Kad ste vremena na bajneru, aktivirajte se smrtonosni gas. I da te se koji žic. Ha ha ha. Zimite da vam kažem. Neka je igra počne. Brate! Šta je, brate? Ne! Žica! Zaključaj! Fičo, dođe ovo me, žica, ej! Zaključaj, brat! Stavaš, bre! Gde?
vidi zaključeno. E, imamo 5 minuta, znači nemoj se zajebavati, svi će ti život, gledaj ovo. Evo. Žica. Trenje prosječenje. Stuber duks. Stuber duks je ovo ključ unutra. Ovo je žicu da presječamo. Šta imamo? Prošao je minut, jedan već. Da pao. Brutalno. Ovo je za barikadine na burazi. Sića, treba da presećemo žicu, brate moj. 100% skompali. Ovo je žica. Vrena malo se manje. Nismo sekli žicu, šta se... E, ajde, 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 treba da sećemo ovo sranje, brate moj. Vidi, čekaj, čekaj, čekaj. Što se sećaš tu žicu? Pa ne znam, brate. Da, postoje neke logike ovdje. Sve odavde ide dole. Brate, ja mislim da je crveno. Gle, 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 gle. Slušaj sad ovo. Ja ću osvetljim u kameru, ti odsjeti sve žice. Obežna žica, vrena vam se manje. Sjeti, sjeti, sve, sjeti, sve. Sjeti. Jesi braći ko sve? Sjeti. Ajde, ti reći! Dobar, imamo još 2 minuta, ajde brzo sjeti. Šta ti sjeti? Šta si mali? Šta ćemo naći? Ja treba da nađeš računar, imam špiroti! Pa ne! Ej, ovo je ovdje sićo! 9, 9, E, 9, A, A, 2, C, 7, 1, 4. Imaš minut. Nemoj pogriješću. F, 0, 2, 9, D, 0, 0, 9. Ne! 9, 9, E, 9, A, A, 2, C, 7, 1, 4, 0, F, 0, 2, 9, D, 0, 0, 9. Kako nije, brat, aj, svi će izjem te ono... Ne, pokušaj, bilo koji od računara, nebitan je taj! 0, 0, 9. Kako brzo tamo, nije? Brzo tamo! D, 0, 0, 9. Dakle, znaš ti jako. Znaš ti jako. Ne. Da, priča. Sad ne znam šta se... Ovo, bude izašto meći zajca. To je nije, nijem šans da neko unutra. Buraz, prošao je 5 minuta. Buraz, ja ću se ugušiti on. Sićo. Sićo. Piši šifra. Ti znaš ovo? Ne. No, ti su probali da ti dokažu. Da ima bolji, ali te lažu. Samo jedan tebi po volji. U Rimu, Koloseum, u Njujorku, Kip Slobode. Kada se tamo svi te putaju do njih vode. Sa svakog prozora, balkona ili ulice. Silos! U žedniku se vidi njegov... Silos! Silos! A šta je ovde? Njogis? Burek, burek, šifra je burek. Buraz, ovde je šifra burek. Jest. Tamo je silos? Ajmo sljedeću šifru. Silos? Ca. Jest. Ajde, tamo. 1-2, Indianapolis, finale i snova. Grupica nepoznatih srpskih asova. Uspeh uvek nizali, u tome prepoznaje se triki na polju svome. Košark, prvaci sveta. Košarka. To je to. Kucamo šifre, kucamo šifre, gledaj ovo. Nula, jeste, kucaj. Nula, 1, 2, 4, 5, 0. 2, 3, 4, 5, 0. Scrolluj ovo dole, scrolluj ovo dole. Kako bi scrolluj? Pricni, pricni, možda pricni. Eto ga. Ala. Aj, ja, bre. Ču ja da otvorim. Muzika. Aj, ju, brat. Ko je ovaj afro? Gasi, gasi, nemamo vremena, brat. Ruka, brate. Jesi snimio ruku? Čekaj da snimim. Gde vezam? Kako je pobegao, brate? Kako je pobegao? Te gde je, gde je to? Znači da je ispod stola. Znači da je ispod stola, Buraz. Buraz, aj stani pored mene i šivamo se sa njim. Brate, nije! Nije ispod, nije! Gdje je onda? Mora biti ispod stola, podigni ovo. Brate, nije! Nije ispod stola. Kako je ovo moguće, brate, onda? Nije u kovčegu, nije ispod stola. Ključ, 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 ključ! Brate, nije od ovog. Zapršću se najkad da snimam. Sićo, triki, povde piš naše ime. Ne tu šta se ključa? Nemoj mi, jebate. Evo na zemlji, evo na zemlji ključ. Pa nisam, nećemo velje ovde se zavlači. Koji pet je
Moramo spravući. Sićo! Trik! Ja sam desno, a? Ti iz desno, ja. A ja neću da se razdvajamo, brate. Znam, moram ti dat GoPro, brate. Moramo se razdvajamo, brate. E, uspeo sam da uđem. Uspeo sam da uđem, brate. Triki, vidimo se na drugom kraju. Ovaj tunel nema kraja. Pa ne mogu da prođem. A? Jesi uspeo? Ja prođem. Ne mogu da prođem kroz ovu krivinu. Evo, našao sam poruku, brate. E, našao sam ključ. Ja sam našao poruku. E, našao sam ključ. Ja sam našao poruku. Šta? Šta piše? Šta ti radiš, Bog? Čekaj, pokušam da se proguram. Ne mogu da dođem dolje, debel sam, brate. Jedna se provlačim. Pa ja sam krab za ove kutije. Evo, buraz, otvaram da im šta piše. Nema potrebe više da se glumi. Nađemo se u šumi. Jeb. Jel si ti rekao šumi? Jel se sveđaš koju si šumu spominjao malo pre? Au, brate. Da, ako deponiš šuma, brate. J***ate. Gde si, buraz? Ovo sam našao. E, mutna mi je. Očitim da jako sam zadihao kutiji. Ovo sam našao. Sad skontam da je sve mutno. A kako ćeš ime da ovo obriš? Čekaj, prvom prstom. Evo, bolje. Šta je ovo, Sićo? Juu, čakaj, ovo krkoču. Evo ti mapa, brate. Ja ćeš dok mi ovo... Fuj, vidi, ovo trago od krvi, brate. Ovde možda bude nešto. Krkoču. Ej! Uj, gle, brate, gle. Meni mokra glava jako. Evo je mapa. Znaš šta nas sad čeka u šumi? Svi karakonđuli na jedan komado. Brate, usrali smo se ko p***a par nadu. Ja, to bilo glasno, bolne me kolena kog se... Nema potre više da se glumi, nađemo se u šumi. Vidao si sam šumu, znam da je mapa. Šta mi želimo sad uspjeti da otkrijemo kora? Eno ga karakonđul. Eno ga u žvunju. Šta je, majmune? Strašilo je? Ovo je znak, Sićo, najbali smo ga kužili. Au, dobro je, ovo je samo na grmlju. Imao se ovo još ne izavršiti, brate. Ovo je nešto visi, neka lutka, brate. Neko dete visi. Aj, skini, samo skini USB. Skini USB. Bežimo. Bežimo. Rekli smo tri koraka, siso. Dobre. Dobre, bežimo. Rekli smo tri koraka, siso. Aj, snim USB da probamo, a? Znači, pokažem pravo lice šta je pokazalo da imam beba, brate. Najstrašnije, da. Šta mi je, šta je ovo? Sad je reveal. U krov gledamo. Ko sam ja? Ko sam ja? Hajde. Šta misliš? Vaše igranje struja, to me uvek vređa. E zato se pazite, vratimo se za leđe. Sve do vreme ističe, do poslednjeg sata, i dalje ne vidite kamere velikog brata. Čuprije se dišu, da se ljudi spoje. Preko jedne takve, dođe do kuće moje. Sve sam isplanirao, nisam neki bednik. Gledajte sa strane. Ostavite žedni. Ništa nisi skontao. Skontaš ko je to? Pa nemoj pravo. Ko? Pa Vesić,
Misliš da je Vesić? Ja ga kontam po građi, vrate. I to njegove pokreti tela. Znaš šta? Moj plan. Odspam. I sutra ujutru ga zovem. Sutra zovem Vesića, pravimo sludi. Ovo je definitivno Vesić. Samo možda provjerim sad ovog glavnog karakondžu. Ja ne znam šta će su desiti. Ajmo dakle početi. Ajoj. Triki je otišao na put. Zvali smo Vesića i to veče. Nije se javio. Ja sam ga zvao i sutra smo ga zvali opet zajedno. Instagramu sam poslao poruku. Vesić nije izbacio klip već 5 dana. I nemoj se konta šta se dešava. Ja sam dobio mail. Od ne znam nijakoga. Znači ne znam, neki, kao neko englesko ime stoji, američko neko. I u mailu ima, za prilog stoji video, i ono, ime videa je 20181, nekim 200 brojeva. I ja se hoću pogledam video, ima čemu se radi. Brate, meni ništa nije jasno. Ja ne mogu da verujem, ja ne verujem šta sam video. Kao di.